Šta je za tebe Love Fest? Pa, pre svega ljubav i druženje. To je nešto što sam osetio prošle godine, pogotovo kao host. Radio sam hosting prvi put i osetio sam tu energiju ljudi oko mene, da je to nešto što je prelepo. Energy Stage je definitivno mesto koje kao obuhvata cijelinu svega toga što radim ja. To je nešto što baš me interesuje, onda je to je to. Jer te ljubav pokreće? Apsolutno, apsolutno. Mislim da sve ljude pokreće. Ljubav je najjača stvar. Emocija koja najviše definitivno utiče na sve nas. Koga ove godine očekuješ najviše na festivalu? Na festivalu? Pa, kao što je rekao, ovaj Danilo Plesov, njega prvog, Ron Trent tu, Loren Garnierov, naravno. Šta Sergej radi kada ne vrti? Sergej je veterinar i onda radi svoj posao. Veterinar? Ti si koji dan? Ja sam petak. Petak. Koji stage? Energy. Biti tu, biti s takvom ekipom, s tim ljudima na istom stage-u je stvarno za mene ozbiljan uspeh.